Ćerka Harisa Džinović je poznata influencerka. Ona bez problema sa svojim pratiocima deli svoje iskustva sa estetskim korekcijama. Otvoreno je ispričala sada da je radila usne, ali i da se pokajala zbog korekcije na nosu. Neko je pisao na Instagramu da li si radila usne, a Džina je rekla da li ti stvarno misliš da je ovo prirodno. A onda je usledilo pitanje o još jednom intervenciji. Da li imaš filere u nosu? Pitao je jedan follower. A Džina je odgovorila ne, ali sam imala pre i to mi je činilo da izgleda kao da mi nos izlazi iz čela, pa sam onda otopila taj filer. Ali to je bilo pre godinu i 8 meseci, priznala je Harisova ćerka. Međutim, nije rekla da li je operisala nos ili ne. Ipak bila je prilično iskrena i otvorena što se tiče filera u usnama. Eto, recimo, Kylie Jenner je skoro baš i ona priznala da je nešto radila na sebi i da se kaje, pa možda je sad to postao trend, što da ne, govoriti otvoreno o estetskim zahvatima, da bi se možda bolje osjećale devojke koje sve to gledaju i misle da je to sve onako prirodno i potpuno nefotoshopirano. Šta vi mislite o svemu ovome, šta mislite o Džininoj iskrenosti? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.